Dobro jutro, poštovani gledalci, mogli ste da vidite prvi pregled noći. Tačno je 8:53. Vreme je za našu i vašu omiljenu rubriku, ali kao što možda vidite danas na našem ekranu, odnosno našem TV-u, je romska zastava. Zbog čega? Jer danas je svetski dan Roma, međunarodni dan Roma koji se proslavlja 8. aprila. A ja ću vam nešto kasnije malo reći o tome i posvetiti deo emisije. Kao što ste navikli svake godine, imamo nešto što smo spremili za vas. A pre toga ja ću da vam najavim koga drugog nego u kuhinji. Ko je danas na vašoj omiljenoj rubrici, neko vam ja to naša Mici. Dobro jutro, Mici. Šta nam to spremaš ovoga jutra i šta ćemo i kako ćemo se obradovati? Dobro jutro, poštovani gledalci, još jednom od mene. Ovog jutra pravimo jedan zanimljiv recept. Ja ga do sad nisam pravila. Htjela sam nešto drugo, onda mi to previše bilo jednostavno. Ja sam sad u sekundi smislila da ću vam napraviti jednu novu vrstu palačinki, a to su posne palačinke od brašna, koje sigurna sam da svi imate kod kuće, brašno od leblebija, šalu na stranu, ali možete ga nabaviti jer u dane posta je jako korisno i odlično za sve vrste slatkih i slanih jela, da li pravite neke vege pljeskavice, da li pravite posne palačinke, da li pravite picu, šta god da pravite, brašno od leblebija je odlično. Ima malo ugljenih hidrata, ima puno hranjivih materija u sebi, puno je proteina, tako da krećemo sa pripremom. Tako je, čuli ste šta će Mici kada vam spremi, bit će ovo, da kažem, jedan postni prelep doručak pun vitamina i proteina, što bi rekli? Vitamini, proteini, tako je. A vi uskoro možda nam pišete na 0677-003700, kao što su mogli da najavimo, eto dok Mica ne krene nekim redosledom, ja ću da kažem da na današnji dan, da je Međunarodni dan Roma ustanovljen 1990. godine u poljskom gradu Serocku u znak sećanja na prvi Međunarodni kongres Roma koji je održan u Londonu od 4. do 8. aprila 1971. godine. Na prvom internacionalnom okupljanju predstavnika romske zajednice iz 14 zemalja sveta usvojen je međunarodni naziv Rom, što na romskom znači čovek, a za himnu izabrana pesma Djelem, djelem, što prevodno na srpski jezik znači išao sam, išao sam. Takođe, doneta je odluka da romsku zastavu čini plavo-zelena dvobojnica sa crvenim točkom u sredini. Plava boja je simbol neba, slobode i bezgraničnog prostranstva. Zelena boja predstavlja travu, put, život obeležen putovanjima, dok crveni točak označava simbol stalnog kretanja. Kažu da siromaštvo, napuštanje obrazovanja, diskriminacija, rani brakovi i nezaposlenost je najveći su izazovi sa kojima su se suočavali pripadnici romske nacionalne manjine. Ističe Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog u čestitki povodom obeležavanja Međunarodnog dana Roma 8. aprila. Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog čestitalo je svim pripadnicima romske zajednice Međunarodni dan Roma koji se obeležava 8. aprila. Tako je, danas ćemo sa našim gostom nešto kasnije pričati o tome, posvetiti mi deo emisije, a da ono što je jako bitno je da ćemo mi u zdravom telu, u zdravom duhu imati zdravu ishranu i nešto posebno što nam Milica sprema, to je u kuhinji nekom ti ja to. Milica, izvoli. I jedan prašak za pecivo. To sve ovako istresete. Spremamo večeru za mog muža. Danas sam samu sebe oduševila i pomerila granice sopstvenih mogućnosti. Ono što vam je potrebno jeste brašno od leblebija i prašak za pecivo. U jednu čašu staklenu čamice stavite ovako malo biljnog mleka i sirće. Ne znam zašto ide sirće, ali tako kažu, jabukovo sirće. Malo jabukovog sirćeta, vrlo malo. Možda da bi bilo onako penušave i vazdušave, pa da. To ćemo tako. I
ono što nam je potrebno jeste javorov sirup. Mi imamo ovdje agava, tako da može i to, da bi bilo slatko. Stavit ćemo toga. Biće ovo jako zanimljivo. I malo ćemo, naravno, čija semenke, ništa bez čije. Rekao sam, od kad sam vidjela hranjivu vrednost i koliko su dobre čija semenke, stavljam ih svuda. I sada treba da to bude onako smesa kao za palačinke. To sve trebamo ovako da dobro izmešamo, da napravimo kao pravu smesu za palačinke. Malo ćemo ostaviti da se iskulira dok se zagreje rerna. Dobro. I možemo da pozovemo naše gledalce da nam pišu da li bi probali ovakve palačinke. Tako je, nek nam pišu na 0677-003-700. Upravo uskoro ćemo dobiti i naš tablet i među vama da vidimo ko je se prvi javio. A Milica, to je znači skroz postna hrana, ali tako? Tako je, skroz postna. Dodat ću još malo ovog slatkog. Ne vidim da li je slatko ovo. Ovog jutra možete da čujete i da vidite, eto Milica, šta vam sprema i da uživate s nama i da postavite pitanja. Jeste, slatko. Preslatko. Agava sirup. Znači, trudimo se da jutro počnemo zdravo. Zdravo svima. Dodat ću još malo ovako mlijeka. Znači da to bude jedna ovako prava smesica za palačinke. Znači, ono što vam je potrebno jeste brašno od leblebija koje možete i sami napraviti. Trebate da ga samelijete, ali jednostavnije ovako. Malo biljnog mlijeka, malo jabukovog sirćeta, malo čija semenki i pravimo ovu smesu za palačinke koju treba dobro, dobro ovako izmešati da bude lepa i da se sve ovo sjedini ovako. Miriše čudno, pravo da vam kažem, ali valjda će biti ukusno, vidjet ćemo. Valjda će biti ukusno, tako je, dragi naši gledalci. Možda da dodam malo kaka. Jedva čekam da vidimo kako će to da izgleda sve. A što je jako bitno, da ćemo ovog jutra čitati najzanimljivije poruke i nešto sve ono, evo ga, stigo je tablet. Tako je, dragi naši gledalci, ja ću da se malo posvetim i vama jer vi to zaslužete ovoga jutra. I da vam poželimo dobro jutro svima, kaže Marijana. Dobro jutro, dragi moji, vikend sam provela ovog puta kući sa suprugom. Odmarala jutro, s kuću sredila, a sad ću da vidim za doručak šta ću spremiti i malo da vas poslušam i pogledam. I ovdje za spremanje cveća, cveće vam je divno, lepi ste. Aha, cveće nam je divno, ja se izvinjavam. Kaže, jutro, najbolji deo dana, čini mi se kao da sve ponovo počinje uz dobar doručak i uz dobru kafu. Marijana nas se javlja, a Đorđe Zeka kaže, jutros kaže, Boro, brate, ti si Sremčica, apeluj za ove autobuse, 511, svaki dan se zapale po 2-3 komada, dok neko ne izgubi glavu. Ako ti treba neko za unutrašnje radove, radimo sve, gips, molera i razne tehnike, dekorativni kamen. Pokus imaš po kvadratu, brate. Pa jeste, ja sam i železnik, ali Sremčice mi je čale rodom i to da, jeste, ali vidim u posljednje vreme uvek se zapale tu negdje između Železnika i Sremčice, tako je već 2511-ice. Nadam se da će to da reše i šta je to u pitanju. Dobro, Irena kaže, dobro jutro, Boro, kakva frizura? Ne. Zašto ne, Irena? Dobro jutro, lepotani, kada vas ujutru vidim, odmah mi lepši dan. Vi ste izuzetno vredni ljudi, dosta ste i do sada postigli. Hvala dragom Bogu, život je pred vama jer Bog svima daje više nego što nam treba. Veliki, veliki pozdrav, frizura je prelepa. Boro, Boro, plakali su i za Milicom. Jesu, Dubravka, jesu, jesu, pravo si. Hvala za frizuru. Plaču i dalje. Dobro jutro, slatki, preslatki ste, samo Boro promeni gumicu, kosa ti je vrh, pozdrav za najvojiteljski par, kaže Marija. Pa, ovu smo gumicu našli na brzaka. Da. Pa nije bilo druge gumice. Ali evo, Sanja Vujčić kaže, uzalud frizura da naš Bora nije lepotan. Hvala puno. Evo ga, dvorac. Čiji je ovo dvorac? Ko je ta Suzana? Suzana, na to, hvala puno. Dobar dan, lep dan. Vam želim, za godinu dana starija sam, živeli, dođite na tortu. Dano, srećan ti rođendan. Srećan rođendan. Puno sreće, zdravlja, ljubavi na današnji dan. Boro, lepo si se dobio svaka čast, jer koristiš neke suplemente. Kako misli da sam se dobio kao suplemente? Pa dobio sam. A, ne koristim ništa, Milane, ništa.
Dobro jutro, kada su Savin i Sanja? Sutra su kolege naše. Puno pozdrava iz Pančeva, porodica Simpson. Porodica Simpson, Duška, hvala puno, dobro jutro. Ste gledali Simpsonove? Ba, ko nije gledao Simpsona? Da. Kaže Milanka, Boro, pozdrav tebi i lepoj i pametnoj Miciki. Blago tebi što će ti biti Mici supruga. Veruj, srećan si. Nadam se da i ti isto misliš danas je jako teško naći dobru, lepu i pametnu ženu. Srećan svima mojim komšima iz Sremčice, Dan Roma i Železnika, naravno, kaže Vaso Ružić. Srećan Svetski dan Roma, svi koji slave, naravno, ovaj nekakav proslave u zdravlju i veselju. Mi ćemo danas imati i nešto smo pripremili, to ćete malo da čitate i da vidite poruke možda na šalje. Sećaš pre ovako žene kad kuvaju, ovako se cele mrdaju, ovako. A zašto to? Ovako se mrdaju, pa ne znam. Ne znam, Milice, to davno nije bilo. Poruke možete pitati na 0677-003700. Nešto što je najzanimljivije na Pinkeresu ovoga jutra, možemo da vidimo i da pročitamo, jesu vesti. I show biznisa, kaže, objavio snimak sa naslednicima, Veljko Ražnatović je oduševio pratioce, pa zajedno sa starim sinom Željkom skandirao mlađem krstane, Srbine. Druže, kad me dohvati posle svađe, Višnja Petrić bez dlake na jeziku, on najintimnijim odnosima sa muškarcima, sa muškarcem, otkriva šta mu nikad ne bi oprostila, za to će platiti. Eto, Višnja Petrović, ona je skoro bila i gospod naša kolega. Veliki pozdrav za nju i za njene nove pesme. Meghan Markle poslala tajnu poruku Kate Middleton. Sada je jasno što je zapravo mislio o jetrvi. O njenom potezu priča cijela planeta. To sve možda čitate na Pinkeresu. Što se zadruge tiče, nakon svađe sve je slađe, Stefani i Munja prepustili se čarima. Jorgan Planine i time ozvaničili pomirenje. Danas je njegov dan, nakon što je saznala da Stanislav i Maja tresu zidove svojim vrelom akcijom, njeno rešava da ne gubi vreme, pa konačno pronašla zajednički jezik u ljubljenju sa Ša. Dobro je da nisi videla. Nakon nikad žešće akcije Maja i Stanislava, Ša brže bolje prepričao Mini, ona ostala u šoku, pa izustila samo ovo. Poletela do plafona, Stanislavu se posrećaju ovog jutra, Maja mu pokazala svoju meć ispod pokrivača, dok su Ša i Mijona spavali na par metara od njih. Pa da, ovo je luda kuća, ljudi, elita je to. Tako je, tak je ponosan na svoju ćer. Duška, Boro, sretan ti dan Roma, porodici Simpson iz Pančeva. Hvala puno svima. Pozdrav oba dvoma, Boro, Milica ti je premija, izvuko si loto. Kaže Dušica, Ljilja, kaže, Boro, pusti za venčanje prirodnu kovrđovu kosu, prelepo bilo, izgledao bi kao glumac uz Mici tvoj. Mici, tvoja volja, kaže Ljilja. Pa kako bre kovrđovu kosu, Mici, šta oni radi? Da napraviš minival. Pa ne možemo to da napravimo, kako? Pa može. Vidjet ćemo kako ćemo, probat ćemo dve, tri frizure, pa šta nam Bog da. I što bi rekli, šta nam bude bilo najbolje. Darko Tanasijević, jedna Senjak, mu izbacio jednu slikicu da je uživa, pozdrav za kolegu. Dobro jutro, Boro i Milice, zavidim ti stari pobro što ne živim ko ti dobro. Vi se sunčate, a ja se smrzavam u Štokholmu. Pozdrav, bata Marinko. Kako li je vreme, Marinko, u Štokholmu, koliko je stepeni? Jer danas i u Beogradu, što se tiče vremenske prognoze, mogu odmah da vam kažem koliko na stepeni danas očekuje u našem glavnom gradu. U Beogradu će biti pretežno sunčano, toplo, umeren do jak jugoistočni vetar, a najviša dnevna temperatura bit će oko 28 stepeni. U narednih 7 dana bit će pretežno sunčano i toplo, povremeno s prolaznu umerenu oblačnost. Što se Beograda tiče, u Srbiji će biti sunčano, toplo tokom cele sedmice. Od danas se pojačava košava, stiže toplo vazduh sa severa Afrike i podiže živu u termometru. Najviša temperatura kretaće se od 25 do 31 stepena, a kad su već kod temperature, Milici je za crveno. Šta se desilo? Pokaži, Milice, molim. A što da pokaži? Pa pokaži, pa dešava se i tebi to. Ne dešava se. Slobodno, ajde pokaži. Neću. Što? Ajde vidimo šta se desilo to. Ništa. Je li ti to zagorelo? Jaaa! Nije! Šta je to, Mici? Kako ti je to zagorelo? Ja ću to da pojedem ako treba, nije problem nikad. To je zato što je danas Svetski dan Roma, pa sam pocrnela palačinku. Pocrnela si je, jaaa! Da. Stato, Milica, ovo ti se nije desilo do sad, nikad, Milica. Pa nije, eto, dešava se i najboljima. Pa Stato, Milica pravi u kuhinji, pita Luka M.
pa zagorele palačinke. Kakve su palačinke, još jedno možeš da kažeš? Ovo su trebali da budu kao ove američke posne palačinke, ali ne znam da li mi je prejaka ova ringla. Sad ću da vidim da li će ova druga da bude bolje. Nije, ova isto zagorao. Šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Da li to moram brže da okrenem? Moraš brže da okreneš i da smanjiš vatru. Pa smanjila sam na šesticu. Stavi na četvorku. Pa nije, one nisu zagorele. One su kao... Sad ću da vidim ova druga, da li će da uspe. Košava sa Dunava. Evo, znači to treba svega par sekundi da se ispeče. Koja li je tajna zdrave kose? Mega mako. Koja li je tajna? Koja li je tajna toga da ti zagori da? Nije, evo, evo, sad ćeš da vidiš, gledaj sad. Znači, manje smese, dobro. Stavimo ovako. Znači, mora ovako, brzo, brzo, brzo. Da, evo, Milice, podršku si dobila od Marijane Milićević. Kaže, Micikina jela su sva lepa. A ovaj recept bih pravila jer je zdravo. Ne brini za grešku jer si simpatična. Hvala. Pa evo, trudim se. Znači, da vidimo sad koliko ovo sekundi treba da se napravi. Znate šta, malo je smesa čudna. Kako? Evo, kako ja sad ovo da okrenem života? Šta je ovo, ljudi moji? Da li ovo treba ja da poklopim s nečim? Pa probaj, ne znam, evo da ti se ne slu... Bravo, sad ga okreni, već je pocrnelo. Pa već je, vidiš kako se... A zašto, šta se dešava, nešto nije? A što mi se smeju tamo? Ne smije se tebi režije, oni gledaju film. A, dobro. Oni gledaju film. Evo idemo, kaže, jedna poruka je stigla, kaže, Milice, Milice, ne, ovo smo pročitali, ja se izvinjavam. Idemo dalje, ovdje je sve zagorelo ovog jutra, a kako i ne bi kad je svetski dan Roma. Tako je, 8. april, živeli svi koji slave. Pa moramo da vidimo samo da li je ukusno, ako je ukusno nema veze. Možda i nije zagorelo. Zbog sirupa gori, kažu. Zbog sirupa? Da, bilja, kaže. E, pa moguće. Ajde, bez sirupa napravi. Pa kako sad da pravim kad ide sirup u recept? Jaj, možda sirup je treba na kraju. Kako brzo nam recite da je ne gori to zbog sirupa? Milice, malo ređe testo, to je boja zbog leblebija. Sad kaže neko da je zbog leblebija. Zbog leblebija. Pa zbog čega je dobilo takvu boju ovoga ranog jutra? Dragi naši gledaoci, kako ste mi vi, da li ste mi zdravo živi? Dok Milica sprema, ja sam u šoku. Ne znam šta je ovo, ali... O, Bože. Šta mora bude ređe testo? Pa da. Ajde da probamo. Probaj. Na kraju kaže Milice, ispašće to dobro, dosta poruka stiže i na moj tablet i na broj telefona. Pišite mi šta se desilo ovde. Znači, stavili smo prašno od leblebija, čija, bademovo mleko, ovaj agava sirup. Možda je stvarno trebao javorov sirup. Možda da smo stavili... Javora, evo sad ću probam da proredim smesu. Da, evo Ljilja kaže, Milice, dobro jutro, ja sam našla sam zamenu za jaja, vreme posta. Evo mogu da pokažem šta je to, kao veger omlet. Smješta na bazi brašna od graška i začina. Da, znamo. Pa spremala je to Micika već, ako ste pratili. Spremala sam to ja, ali nisam našla tu gotovu smesu. Kaže, Laki, da smanjiš temperaturu, pozdrav Bogu. Pa na šestici je. Kaže, možda ne bi bilo loše da staviš malo ulja u tečnost. I ne treba sirup i boja je zbog leblebija. Stavi malo ulja u smešu. Evo, smes, u smešu. Smeš, tako piše. U smešu malo ulja. Ej, dugo nam se nisu javili naši kolege i prijatelji. Eto da pozdravimo majka Maru i Šapca Bakaracu koja nas prati, koja nas gleda. Ej, juče nam je rekla isto da nas gleda od ove bliznakinja pevačica mama, da nas svako jutro gleda. Jeste, majka Jovanović, pevačica koja nas prati, gleda, živjeli. E, sad ću onda vidimo ošto. Pomogni je Boro, Mici, završit ćeš recept uskoro. Marijana kaže, nek smanji na 4. Još. Evo. Srećan dan Roma, najveselijem narodu, kaže Bata Marinko.
Mici, mislim da treba koja kap pulja i hvala za ideju brašna od Leblabija. Idemo! Kako je ispalo, Mici? O, lepo. Ozbiljno? Da, evo ti probaj. Iskreno. Evo, dobro je. Nije sad, to samo izgleda zagorelo, to nije. To samo izgleda, da. Nije, slatko je. Dobro je. Čim se pojave rupica, odmah okreći. Aha. Okreći. Uskoro stiže naš gost Stojna Ugrinovska, kaže pozdrav Boru i Milicu namazi tiganj malo s uljem, pa namazala je. Hvala puno na savjetima. Ja bi okrenula da može. Hvala vam puno na savjetima. Još malo neka smanji. Evo. Poruke stižu. Eto, malo sada brinemo kako će to da ispadne. Košava sa Dunava. Idemo dalje. Možda malo oprati tiga, kaže Suzana. A Marijana kaže srećan dan Roma svima i celom svetu. Tako je. Vi ne razumete da, da je to fora. Kako? Pa crne palačinke. Ovo su crne vege palačinke. Ajmo! Može neko navijanje? Evo, gospođa Lisa nas gleda, evo i ona da nas pozdravi ovog jutra. Pozdrav i za Lisu. Veliki pozdrav. Evo je. Bravo! Evo je. Dobro je. Ova je žuta. Joj, počela sam i kad će crevam ili šta je? Kad si video ove palačinke. Evo, javljaju nam da tiganj, kažu, nije za to. Možda smo mašili tiganj, Milice. Tako je. Da nisi uzela pogrešan tiganj. Od one tamo crnici možda treba. Koji? Pa ima još jedan tamo tiganj. Onaj na kojem ja koristim uvijek. Nema veze, evo, uspeli smo. A dobro, malo je specifično, nije ovo lako. Sam ja rekla će biti lako. Nisam rekla će biti lako. Znači, hoćemo jeftin recept, da bude pristupačan, da bude zdrav, da bude postan, da bude veganski, da bude pun proteina, vlakana, čija, mija. Pa ne ide to tako lako. Mora malo da se pomuči čovek. A, bolje ja da ćutim, da vadim ovo. Da, kaže dobro. Suzana, kuku tebi, Boro, pocrnećeš kad se oženiš. I smješak. Dobro. Bora je pobeleo. Ja sam pobeleo, ljudi, vidite. On je pobeleo od muke. Sa mnom. Buba kaže, bravo, Mico, nemoj smanjivati temperaturu. Sad nemoj da smanjuješ. Pa šta da radim? Nemoj da brineš, Milice, sve što ti napraviš je lepo. Srećan dan Roma svima koji slave. Veliki pozdrav lepom paru, Duška kaže. Pa je li ima danas neko slavlje negdje? Pravi pa, organizacije neke imaju, da. Što ne naprave kao romski bal u Skoplju ovdje? Pa, trebalo bi da se to napravi, ali... Meni je ono predobro. Jeste, ono je bilo stvarno super. Ona muzika mi je ludilo bila, kad je Čita zapevao. Ajde, ajde, babo, babo, tararara. Tako je. Kaže, ovo nisu loše palačinke, nisu zagorele, nemoj da brinete, moram vam kupiti celu opremu za kuvanje, jer suđe je strašno. Pa kupite nam, hvala. Ja stavim peking papir u tiganji, nema lepljenja i bez agave u masu. Kad ih serviram, alo, palačinke je ukrasi agavom. Kakva agava, Ljiljo? Pa imamo agavu, ali pisalo da ide u smesu. A, Boro, nećeš se goriti, remistar slobodan. Keceljicu sačuvati bluzicu, Mira kaže, a Buba, nemoj toliko ulja, kuvaju se. Dobro. I samo smo kraju, što se tiče kuvanja. Evo, pojavljuju se rupice, to je zbog jabukovog sirćeta. Ja moram kažem da je recept vrlo uspešan. E sad, da li ovo do tiganja, da li do struje, da li do retrogradnog Merkura, da li do svetskog dana Roma, ne znamo, ali palačinke su ukusne i zdrave. Tako da, to je najbitnije. E sad, što su one malo ovako osetljive? Jo. Ti su osetljive skroz? Osetljive su baš, evo ga. To nema veze. Bitno, nije to zagorelo, to je tako od slatkog. Znate ono kad šećerite jabuke? Evo, šta fali ove palačinke? Ništa. To pocrni u sekundi, posle Mici, se vrati... Mici, ajmo malo da se, da to malo se ubrzamo, znaš da imamo vremena. Da, malo. Ali evo, da. Moramo da nastavimo dalje, jer kaže Boki, kaže Mici, idemo prvo da zagreje ulje i tiganj, pa da sipa smesu, pa da ne hvata za tiganj, kaže Mica Likić. Da li je ovo Mića ili Mica? Ne znam, ali žensko, muško, ja se izvinjavam. A naša Mici moramo malo da ubrzamo, jer vreme je bilo
Naprimer, šta ćeš sad raditi? Kako ide proces? Pa ništa, sad samo trebamo da ih serviramo. Evo, dok Micika to bude servirala, mi ćemo vam i pripremiti, pre nego što uđe naš gost, pogledat ćete, ja mislim, i deo priredbe pre tri godine, to već je prošlo. Jo, Svetski dan Roma u zadruzi organizacija priredbe koju sam eto pripremio, nadam se da će vas se to dopasti. Ispalo je to fenomenalna predstava. Dobro. Ali dobro, ne znam da ste zasekli, ali dobro, Milice promeni tiganj, kažu lepotice. Dobro, evo. Dobro, idemo dalje. E, sad seckate ovako bananu. Danas sam sebe oduševila i pomerila. Jel pratite tu na Instagram ono što večera za mog muža? Ne zna niko o čemu pričam, a? Zna režija. U, kako me nerviraju. Da. Evo, ovim putem da pozdravimo našeg druga Kizu, Adrijanu, koji nas gledaju. Stvarno. I Adrijaninu majku, koja nas obožava. Koja doživljava šlog kada vidi kako ja pravim ovo. Pa ne, evo, Kiza nas pozdravlja. Veliki pozdrav našeg brata Kizu. Jedan čekam da se vidimo, Kizo. Znam da si sada na svom imanju, na svom splavu, da uživaš. Onako domaćinski, tako i treba, porodično, mi te pozdravljamo i nadamo se da ćemo uskoro da se vidimo. Nisam čula, Mico, nisam stigla čuti recept, kaže Mira. Pa možete da ponovite, Milice. Miro, nemaš mira da čuješ dok bora svira. Čekaj, sad ću ti reći samo sekundu. Evo, evo, šta fali? Ništa. Imamo još par palačinki, recept, brašno od leblebija, malo bolji tiganj, brašno od leblebija, malo čija semenki. U brašno dodate jedan prašak za pecivo, u jednoj čaši pomešate biljno mleko, treba sojino, možda i zato što treba sojino, ne znam, ali neko biljno mleko i malo sirćeta da se dobije ove rupice. Malo čija semenki, malo dodate kokosovog brašna, šta već volite. I onda ih ovako servirate duplo. Znači, stavite ovako bananu, možete neku voćku i preko opet ovo. I onda to lepo ukrasite ovako malo opet gore banane. Ukala mi majka šta napravi. Da, evo, kaže, pratim frau Jovanu večera za mog muža, kaže Luka. E, pa da. Ja sam frau Milica ovog jutra. E, tako. Sada već ovo trebamo da okrenemo. Večera za mog muža. Buba kaže, mnogo je bolje takva testa malo lozove rakije nego sirće pola kašičice. Rakije u testo? Ne, kaže, hvala Mici. Pa mislim ti je dovoljno toga. Pa dovoljno, da. Premati, eto, možda, eto, serviraš po jedan, pa poslije da već polako privodimo to kraju. I naravno da čitamo molitvu Svetom Arhangelu Gavrilu koju imate u Alo novinama ovog jutra, možete da čitate i da se posvetite malo i Bogu. Živeli svi od Bore Santane, veliki pozdrav. To je to. Još jednom. Šta da vam... Ajmo na posluženje da vidimo kako to izgleda. Sada ću da napravim malo, evo ovako, da napravim malo ovde. Prostora i mesta. Da vidimo šta je naša... Evo ga. Da vidimo. Pa dobro, ne izgleda loše. Ne izgleda loše, ali kad počnemo da jedemo, bit će još bolje. Da vidimo taj doručak u 9 časova 26 minuta. Dobar je recept. Javite mi, tagujte me ukoliko ste napravili ovaj recept na Instagramu. A možete ujedno i zapratiti nas na Instagram profilu i sad bi ovo kao trebalo s viljušku da se preseče. Sad ćemo da ti nađemo i viljušku. Evo ga. Večera za mog muža. Tako jednostavno. Osne palačinke, znači brašno od leblebija, čija semenke, što smo stavili, bademovo mleko, malo sirćeta, agava sirup, prašak za pecivo i to je tako hranjivo i ukusno i izgleda ludilo.
Bravo, Mici! Ajde, sad ću da probam. Tako da probam. Pa, sad ću ja ti dam viljušku, samo sekundu. Evo, ide viljuška, ovaj recept pobrinula se naša lepa Mici. Evo, poruke stižu, nismo videli bolje nešto. Bravo, Mici, kraljice. Ovo je stvarno fenomenalno. To izmišljaš. Ovo je prelepo. Milica do pobede. 011-306-3573, 06-77-003-700. Milice, udaj se za mene. Milice, pobednice. Eto, stižu poruke, ja čitam. Evo su na našom ekranu u levom da, uglu. Da. A, Safet kaže, Safete, sajo me... Ti zezaš samo. Ne znam šta je pisao. Ajde da probamo. Ajde, jedi. Ajde, nema tu mnogo... Moraš da je lepo viljušku i nož, kao kao gospodin pravi. Mm-hmm. Joj, ali ovo izgleda. Pa da, nije to, to samo u sekundi pocrni, kao i ti. Mm. Ali dobro, iskreno, ajde, od 1 do 10. Osmica. Osmica. Zato što si rekao da pocrni kao ja, izvini se. Izvini. 10 plus. Idemo na reklame i ulazi naš prvi gost.